Ćao ljudi, u današnjem videu razgovaramo o navigacijama za vaš BMW motocikl, a predstavit ću vam i jedan zanimljiv uređaj. U pitanju je CarPuride 702 BS, navigacija sa Android Auto i Apple CarPlay mogućnostima, koja podržava i korišćenje onog čuvenog Wonderwheel točkića. Za početak, tema navigacionih uređaja nije uopšte komplikovana, ali po mom nekom skromnom mišljenju, barem na ovim prostorima, nije dovoljno ni zastupljena. Zašto je to tako? Pa, jedan od razloga svakako može biti i to što ne prelazi svaki bajker više stotina kilometara dnevno, te bi se sama, da kažem, navigacija ili barem jedan ovakav uređaj najpre mogli naći u arsenalu nekoga ko vozi touring ili adventure kategoriju. Posmatrajući tržište trenutno, mislim da se navigacije mogu podeliti u 3 kategorije. U prvoj kategoriji se nalaze klasične navigacije kao što su, na primjer, TomTom ili Garmin Zumo, koje funkcionišu putem offline mapa, tako reći u sebi već imaju mape za navigaciju. I ovi uređaji su zapravo najsličniji onim klasičnim navigacijama koje smo koristili u našim automobilima do pre 10 ili 15 godina. U drugoj kategoriji se nalaze navigacioni uređaji koji svako od nas nosi sa sobom. U pitanju su naravno pametni telefoni. Uparivanjem sa quad lockom ili sa nekim drugim nosačem mi veoma lako možemo da obezbedimo, da kažem, telefon na kormanu ili na navigacionoj šipkici i da koristimo aplikacije kao što su Google mape, kao što je, na primjer, Kalimoto ili drugi neke aplikacije, dakle da puštamo muziku, da se javljamo na telefon. Međutim, problem nastaje što ovi uređaji uglavnom koštaju sada 1000 i više evra i što su, da kažem, konstantno izloženi suncu, visokoj temperaturi, kiši i drugim elementima, a to nije uglavnom uvek idealno. Ne treba zaboraviti ni na problem vibracija koje mogu uništiti kameru, iako određeni proizvođači kao što je Quad Lock imaju mogućnost da se doda onaj vibrodamper koji će u mnogome, da kažem, ublažiti te vibracije, složit ćemo se ipak da ovako rešenje nije idealno. To nas naravno dovodi i do treće kategorije. U pitanju su uređaji koji su, da kažem, spoj prve dve kategorije, takav je, da kažem, jedan i ovakav uređaj. Šta to znači? Pa to znači da se sami podaci preslikavaju sa mobilnog telefona, tako da se na ovakvim uređajima mogu prikazati Google mape ili druge neke aplikacije koje u realnom vremenu ažuriraju podatke o gužvi, o eventualnim zakrčenjima na putu i slično. I takođe, putem ovakvih uređaja se može kontrolisati muzika, ali evo i u slučaju ovog uređaja mogu pregledati druge sistemske informacije u vezi rada samog motora. Kao što sam već rekao, meni je na test stigao upravo jedan takav uređaj. U pitanju je CarPuride 702 BS for BMW. Sad, šta to znači for BMW? To znači da je ovaj uređaj namenjen isključivo za BMW motocikle, da se kači zapravo onaj BMW Navigation Cradle, to jest pripremu za navigaciju, ali i da je korisnicima na raspolaganju korišćenje Wonderwheel točkića, što znači da se same aplikacije mogu kontrolisati putem točkića kao i drugi neki sistemski meniji. Ovo do sada nije bilo moguće na CarPuride uređajima, to jest u neku ruku je možda i bilo moguće kupovinom dodatnih Bluetooth modula koji bi se kačili na motor i koji bi negde simulirali korišćenje tog točkića, ali da kažem, ovo je sada po prvi put da CarPuride izbacuje mogućnost da se uređaj, dakle, samo prisloni u navigacionu jedinicu i da se zapravo odmah krene sa korišćenjem istog bez nekakve dodatne kablaže ili spajanja ovakvog uređaja na akumulator. E sad, pre nego što zapravo i pogledamo kako sam uređaj radi na motoru i koje su neke, da kažem, mogućnosti koje jedan ovakav uređaj nudi, red bi negde bio i da ga otpakujemo. Znači, kao što sam rekao, još jednom u pitanju je CarPuride 702 BS isključivo namenjen za BMW motore. Ta oznaka 702 BS označava zapravo veličinu samog ekrana. U pitanju je ekran od 7 inča. Ova kompanija konkretno nudi i manji model oznake 502 BS i to je, da kažem, uređaj od 5 inča. Ja sam se odlučio da testiram ovaj od 7 inča zato što privatno već koristim sličan jedan uređaj veličine 5 inča i negde iskreno moram da kažem da je to onako možda čak i mali uređaj za GS koji vozim. Ono što je jako bitno negde na početku napomenuti jeste da je uređaj dolazi sa
IP67 sertifikatom, što znači da je vodootporan na kišu i na druge vremenske prilike. I naravno korisnicima nudi CarPlay i Android mogućnosti, a funkcioniše putem Bluetootha. No, hajde da otpakujemo uređaj pa da vidimo šta je to što dobijamo. Dakle, uređaj dolazi u kutiji koja ima ovu penastu zaštitu. Evo kako izgleda sam uređaj. Aha. Dakle, evo ga, to je to. Ne znam koliko možete da vidite. U pitanju je, dakle, kao što sam napomenuo, uređaj veličine 7 inča i sama izrada je poprilično ovako kvalitetna, barem na prvi pogled što se može vidjeti. Čitav ključ zapravo leži u ovom ovde konektoru koji vam pruža mogućnost da se direktno, dakle, nakačite na BMW-ov navigacioni cradle. Da ostavimo ovo sa strane pa da vidimo šta je to što još dobijamo. Dakle, u kutiji se pored samog uređaja dobijaju pustu za korišćenje, nema nikakvih kablova, to je u principu to. Pa ništa, hajde da se malo upoznam sa uređajem, da vidim kako on radi na motoru, pa da vidimo kako uređaj funkcioniše i koje su to neke mogućnosti na raspolaganju. I ćao ljudi, evo posle par dana red je da vam prikažem zapravo i kako sam uređaj radi. Dakle, kao što sam rekao, glavni benefit kod ove verzije CarPuride navigacije za vaš BMW jeste što uređaj, dakle, automatski ulazi u ovaj BMW Navigation Cradle. Dakle, zahvaljujući ovim pinovima koje možete da vidite ovde. I uređaj, dakle, jednostavno samo klikne u ovaj cradle, može se zaključati i, dakle, uređaj je siguran i ne može niko da ga ukrade, niti da ga, da kažem, skine sa motora. Sad upalit ću motor, da pređemo i neke osnovne funkcije dakle, samog uređaja. Kao što sam već napomenuo, ovaj uređaj posjeduje ekran od 7 inča i, dakle, ovo je neki, da kažem, home screen. To je neki home screen koji se upali kada dakle, sam motor startujete. I ono po čemu se, da kažem, ovaj uređaj razlikuje od nekih prethodnika svakako jeste upotreba ovog ovdje točkića. Tako da zapravo vi možete da scrollujete kroz meni, da koristite različite mogućnosti i naravno da koristite isto tako i touch ekran. Što se tiče samog ekrana, on je ovako poprilično dobar, svetao, pregledan i velik. I manje više ovaj CarPuride 702BS za BMW funkcioniše kao i bilo kakav drugi Apple CarPlay uređaj u vašem automobilu, recimo. Jedina razlika je što znači vi putem ovog točkića zapravo možete da scrollujete kroz meni i naravno, ponavljam, možete i da kliknete na sam ekran, no u vožnji je nekada mnogo lakše da zapravo koristite samo točkiće. E sad, evo, ja ću, na primjer, da uđem da uđem u Spotify. Mogu da kažem, dakle, da uđem na aplikaciju klikom na samu ikonicu ili jednostavno da samo desnim klikom potvrdim ulazak u aplikaciju, dakle, direktno putem točkića, jel da? Povratak na meni je jedan klik ulevo, to je 2 klika ulevo, zato što svaki prethodni klik zapravo vraća na meni pre. Klikom na dugme za migavac vi se zapravo vraćate na stranicu, da kažem, gore. I ovo je, da kažem, neki zapravo klasičan home screen koji se, da kažem, nalazi na vašem CarPlay uređaju. Što se tiče samog, da kažem, nekog sistemskog podešavanja, imamo ovde Car Home aplikaciju i putem ove aplikacije možemo kontrolisati, dakle, sam uređaj. Možemo ga povezati direktno na naš Bluetooth komunikator. Sad ovde imate dve opcije. Jedna opcija je naravno da kacigu, to je da Bluetooth komunikator povežete putem Bluetooth Trans opcije, što zapravo znači da se onda zvuk može i direktno kontrolisati putem točkića, dakle putem CarPlaya. Ja sam se doduše odabrao za drugu mogućnost, a to je iPlay/audio, što znači da je telefon povezan da kažem, telefon je povezan sa komunikatorom na kacigi i zapravo ovaj uređaj služi samo kao pass-through, tako da se
muzika može kontrolisati, dakle, napred-nazad, pauza i ostale neke mogućnosti putem točkića i, da kažem, opet putem uređaja, ali sama muzika ide, dakle, direktno preko telefona u kacigu. Uređaj ima, dakle, mogućnost da sami podešavate jačinu ekrana, ali ono što je dobra stvar jeste zahvaljujući senzoru koji se nalazi ovde. Dovoljno je da kliknete ovo ovde dugme i uređaj će zapravo prilagođavati jačinu ekrana prema potrebi. Tako da kada je noć, kada vozite u noćnim uslovima, ekran će manje svetliji biti, dok, na primjer, preko dana će se, da kažem, sama boja i pojačati, jel da? Pored toga imate i neke zanimljive aplikacije kao što su kompas. I naravno ovde imamo, da kažem, i jednu verziju nekog sistemskog menija. Ovde, da kažem, vidimo obrtaje, ovde vidimo kada se motor upali koji je pritisak u gumama, naravno indikator brzine, vidimo toplotu motora, ovde, da kažem, imamo i dva simbola koji nam označavaju kada se pritiska prednja kočnica i zadnja. I ovde, naravno, da kažem, imamo voltmetar koji nam pokazuje trenutni napon motora i, naravno, ovde imamo pokazatelj koji nam govori poziciju gasa. Za motore koji imaju dole ekran postoji mogućnost da se prebaci komanda sa točkića na BMW-ov ekran. Ja, pošto, da kažem, imam stariji malo model, tu opciju nemam. I naravno isto tako korisnici mogu birati između svetlije i tamnije pozadine. Naravno, ono što je isto tako zanimljivo, ukoliko zadržimo točkić na desnu stranu, dobijemo mogućnost da upalimo Siri, što super je, onda direktno, da kažem, možemo vršiti biranje nekog kontakta ili druge neke komande, dakle, direktno iz kacige. Sad, zašto je, da kažem, ovaj uređaj po meni zanimljiv? Pa zanimljiv je i zato što mi možemo direktno na našem telefonu, koliko možete da vidite, dakle, direktno na našem telefonu možemo, na primjer, ukucati neku adresu, startovati navigaciju i direkcije do te lokacije, dakle, dobijamo direktno na našem uređaju. Ja sam sad izabrao neku adresu koja je relativno blizu, evo izabrat ćemo, na primjer, Motoland. Ukoliko na telefonu, dakle, startujem navigaciju, kao što sam već napomenuo, ona se automatski miroruje i preslikava na CarPlay uređaj. Ja, naravno, dakle, odavde mogu isto tako kontrolisati samu navigaciju, na primjer da dodamo odlazak na pumpu. I sve ovo, dakle, mogu raditi direktno sa točkića, nisam u obavezi da, dakle, diram ekran tokom same vožnje. I u principu, da kažem, način navigiranja za mene predstavlja verovatno i najbolji način, obzirom da se rute mogu, dakle, isplanirati na telefonu ili na kompjuteru i onda jednostavno samo prebaciti na CarPlay uređaj. I evo, za kraj, ukoliko vam se sviđa ovaj video, svakako vas molim da podržite moj rad klikom na subscribe ili barem lajkujte ovaj video. Ukoliko ste se i sami, da kažem, posle ovog videa odlučili za nabavku CarPuride 702BS, kažem, putem linka koji se nalazi u opisu ovog videa možete izvršiti direktnu kupovinu i samim unosom koda Mudrinić uštedit ćete 30% na cenu, što mislim da uopšte nije loša promocija. Hvala još jednom kompaniji CarPuride koja je sponzorisala ovaj video. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste ostali sa mnom do kraja. Ukoliko imate bilo kakvih pitanja o ovom uređaju i kako on funkcioniše, svakako možete ostaviti vaše pitanje u komentarima ispod videa. Toliko od mene ovaj put i mi se vidimo u nekom narednom videu. Pozdrav!